ti reći svojim očekivanjima i kakva je situacija u slačionici? Prije svega isto ja bih da vas sve pozdravim i da se zahvalim što ste došli. Što se tiče sutrašnje utakmice, naravno mi se spremamo kao i za svaku utakmicu dolazi nam jedan atraktivan protivnik. Kao što je Mita rekao, to je duel starih rivala i ja sam siguran da Čelik će doći ovdje da se nadigrava. To im je jedan dodatan motiv. Ovo je duel premijer ligaša, bivših, tako da očekuje nas jedna jako dobra utakmica i siguran sam da se neće braniti tu. Što se nas tiče, mi stvarno radimo pripreme kao i za svaku utakmicu. Igrači koji istrče sutra na teren sigurno su spremni, zdravi i daće svoj maksimum. Ja bih iskoristio ovu priliku da stvarno pozovem sve navijače da dođu da nas podrže. Siguran sam da ove prethodne utakmice da je bilo više navijača, nekad kad nam je trebao ta podrška s tribina da bi prelomili u našu korist, tako da očekujem da će sutra doći u većem broju nego do sad i da naravno ostvarimo naš zacrtani cilj, a to je 3 boda i ako boda približimo se plasmanu u Premier ligu. To ovaj klub naravno zaslužuje i isto tako rekao bih da Čelik i Sloboda zaslužuju da igraju u Premier ligu. Hvala.